Sad je nova snimka. Hučkaj se. Nastavlja se samo. Marija. Sad je Marija ljuta, ide po svetu. Rukavice. Šta je, Ivana? Nema ti Borne da te ugrije. Idemo mi. Priroda. Skočit ću na guzicu, zato da ovo. Skočit ću na guzicu. A moram skinuti torbicu, ja. Fakat, ili? Da. Znam za auto. Idemo ovdje. Auto. Ovdje je Sandra, joj čak neću sad. Jajmo, Ivana skače na dupe. Čekaj, snimamo cijelu, ajde. Zašto mi je svega u jasnu jeboloću? Marija osveta. Osveta dok je ona. Ja ću moram vratiti ovo. Onda me podvodi. Hoću. A u mene... Ali u grabu. Vi ste lude. A moja čekaj, stani. I evo osveta. Izborni. A Ivana. Mi snimamo, ne mre. Moram da tebe jako puno volim, koliko se ja čutim, onda što s nje. Aj, sad imaš je dom. Tog ste mi ostavila, pičkava materina. Pođi si sama po nju. To je zlo! Što cviliš? Ti biti prehlađena. Da, ajde idemo. Da, fakate. Skrat